Evo nas u nastavku naše teme, koja je vrlo zanimljivo i lepo otpočela da naše mišljenje nekako profiliše. Pričamo ovde više, čini mi se, o savesti, o čovekovoj savesti koja mu je teret i vodič. I pričamo o slici o sebi pred likom Božim. Koliko smo mi u svojim očima sami sebe odbacili kada vidimo kakvo je Božje savršenstvo. Onda ti si, Vanja, sada govorila o Božjem zakonu i o tome da Božji zakon može nekome biti kao zatvor u kome on se ne snalazi i o slobodi koju je Niče sebi dao da ga strasti odvedu izvan tog zakona. E sada čovek koji traži Boga pa ga nađe, da li može da odustane od njega i šta je to što ljude koji su upoznali Boga i koji, evo kako kažem, da je Niče bio šesta generacija u svešteničkoj porodici i da je bio na izvoru znanja i mišljenja, a potom pod svojim nagonima, strastima ili šta je to bilo u njegovom životu, što mu nije dalo snage da nadiđe samoga sebe i kako bi Freud rekao, taj id, da bude jači od njegovog superega i ega. Da li se njegova ličnost mučila i da li je on paradigma svih ljudi? Evo, ja bih samo kratko bih osvrnuo se na čitavu priču. Iz ovog dela što je Daliborka, da kažem, uvodu dala, ja bih pre rekao da je Niče tražio drugog čoveka, a ne Boga. Jer u svakodnevnom životu ljudi ne vole svedoke. Znači, ne vole ih ni na nivou porodice, prijatelja, zajednice i tako dalje. I to sve kako je Niče opisao, u stvari, to je sudbina jednog poštenog čoveka koji će biti krajnje pošteni prema sebi i prema drugima, šta doživljava od okoline koja ga okružuje. Tako da, takav sam, da kažem, izveo zaključak. E sada, koliko Bog, normalno, ako su ti grešne misli, i Bog, prosto to nekako ne ide zajedno. Pa i u obično ljudskoj komunikaciji neki to ljudi mogu tako da žive, da lažu i da žive i tako dalje, do drugi ne mogu. Tako da u toj komunikaciji između ljudi, koliko se ljudi sete Boga, to je sad veliko pitanje. Neko se tu samo... Puno puta ljudi kažu Bože pomozi, čisto onako kao uzrečica, a ne kao iskrena molitva u toj nekoj životnoj svakodnevnici. Eto, toliko. Hvala Slobodane, taj iskreni čovek. Ti pitaš šta čovek očekuje od sebe i šta očekuje od drugog čoveka. Očekuje da bude savršen. I onda kažeš čovek koji ima savest, on je taj koji pati, a onaj koji nema savesti, on radi šta hoće i nema nikakvih problema. Oni licemeri ili već kako ćemo ih nazvati, sociopate i tako dalje. Zanimljivo, evo, naš razgovor teče. Šta nas inspiriše, Daniele? Evo, ukratko, imamo osjećaj da možda gledamo prejednostavno Nietzschea, a on je mnogo više kompleksna figura. Inače bismo, ako tako gledamo, gotovo zaključili da je sve negativno, ali nije sve negativno kod njega. Ima vrlo, vrlo interesantnih stvari koje mogu biti korisni za sve nas. I vrlo često prepoznajem sebe u njegovim tekstovima. Dakle, kažem da je njegovo razmišljanje više nego korisno. Zašto sada to navodim? Da li postoji mogućnost da ja podelim jedan tekst od Nietzschea? Ja sam evo sada pronašao kod mene u kompjuteru, što sam odvojio. Ako mi negde daš, to je super. Može. Evo da ja sada ovde pronađem, ja mislim da je to.
Ajde da pogledamo da li je to. Ja mislim da sad otprilike vidite ovde nešto. Evo sad ću samo da pomerim da bude malo veće da se lakše vidi. Ako, e, tako. Ja vam citiram to što je u mom kompjuteru već ne znam od kada. On kaže ovako, zašto? Zato što smatram da opšta diskusija za Nietzschea bi trebala biti diskusija u kojoj njegova promocija volje za moću, za moći, ne znam ja kako se kaže, volja za moć je za njega nešto jako bitno. Kako da kažem, to napredovanje, to popravljanje i da ga odbranim, jer da je tu Sava, on bi se složio sa mnom, lepota Isusa Hrista što je on jako visoko, a jako blizak nam. I on je gore, a isto tako vrlo ponizan na istom nivou sa svima nama na ovoj planeti. Ovakav način razmišljanja možete naći svugde. Odite u Chicago, kao što sam ja tamo bio. Ljudi ne žele u Sjedinjenim američkim državama da veliki broj osoba budu na državnoj pomoći. Zašto oni to kažu? Ako i mi pomažemo, mi ćemo samo povećati broj onih koji su zavisni od državne pomoći. Zato kad vi spadnete na državnu pomoć, to traje vrlo kratko, i onda stvarno shvatite da su u velikoj krizi. I onda morate da se zaposlite, morate da kupite osiguranje i tome slično. To je, da kažemo, kapitalistički pogled na svet, ali postoji isto tako i drugi, da kažemo, socijalistički pogled ili demokratski. Dakle, imate s jedne strane republikance, imate s druge strane demokrate. To je otprilike ista stvar koju ja vidim ovde. Da li ćeš pomoći onome koji je u krizi? Onaj koji je nisko, koji je razočaran, koji je u velikoj depresiji, zbog toga što je izgubio posao, zbog toga što je korona mu uzela voljeno biće i tako dalje i tako dalje. Evo ja sada čitam da vidite otprilike šta on kaže. Šta je dobro? Sve što u čoveku podstiče osjećanje moći, volju za moć, moć samu. Šta je rđavo? Sve što potiče iz slabosti. Šta je sreća? Osjećanje da moć raste, da je savladan neki otpor. Dakle, to je otprilike manje više jasno koja je njegova perspektiva. I smatram da to za nemačku kulturu, gde je disciplina gotovo već u krvi, tamo nećete naći korov po parkovima, tamo će biti sve onako sređeno, stanice će biti čiste, sve je fantastično, zato što je to takav sistem. I tamo vi možete da kažete da od jednog pojedinca možete tražiti puno. I sad ono objašnjava. Ne zadovoljstvo, nego više moći. Ne mir uopšte, nego rat. Ne vrlina, nego sposobnost vrlina u stilu... Ne vrlina, nego sposobnost vrlina u stilu renesanse, virtu, vrlina bez morala. Slabi i bezuspešni neka propadnu. Prvo načelo našeg milosrđa. I još im u tome treba pomoći. Dakle, vi razumete da u neku ruku on smatra da pomoć onima koji su slabi usporava napredak društva. Dakle, da je najveća pomoć kada sistem hrabri one koje uspešno deluju. I tu je ta izvesna kritika. Šta je štetnije od bilo kog poroka? Aktivno sažaljenje za sve slabe i bezuspešne. I onda dode reč koju nisam jako voleo, ali sam razumeo šta je hteo onda kaže, hrišćanstvo.
Evo da sada se vratim na našu diskusiju. Po mom mišljenju, ja u potpunosti razumem volju za moć, ali shvatam u potpunosti isto da je to pogrešan pravac, jer čovek ne može sam po sebi kao smrtan čovek da ima moć. Njegova moć je vanjska. Veličina čoveka je u sjedinjenju sa Bogom. Kada čovek se poistoveti sa Bogom, i citiram onako iz glave 2. Korinćanima, 3. glava, mislim da je 16. stih, mi pak svi koji otkrivenim licem gledamo slavu Božju, preobražavamo se u to isto obličje i slave u slavu kao od Gospodnjega duha. Dakle, tu ideju, ja sam razumeo da on pokušava da otkrine tu ideju kako da budemo sve bolji, kako da stignemo na jedan visoki nivo, na maksimalni nivo koji čovjek može da stigne. I ja bih rekao, to je za nas iz hrišćanske perspektive moguće jedino kada mi posmatramo slavu, kad posmatramo nešto veće od nas, jer smo mi svi smrtni ljudi. Ja vidim da sam danas tu, sutra mogu da odem. Dakle, da me nema više. I kako ću ja da govorim o nekoj moći koja raste bez prestanka. Zato ja kažem da je Niče vrlo interesantan, jer on pokušava da pronikne u ono što bi ja želo da proniknem i onda vidim da je došao u jedan ćorsokak. Jer ljudska moć je neka vrsta iluzije. U isto vreme, čovek sa Bogom, to je prava moć. To je moj pogled na... Da, hvala. Nasilna i nenasilna moć. Da li bih te izvali? Hvala profesorka, ja bih se samo osvrnula na ovo Danielovo izlaganje. Hvala Danielu, ili zaista nam osvetlio Ničea i njegovu aktuelnost na današnje naše sociološke prilike u svetu, što pokazuje time da filozofske ideje nikada ne zastarevaju, da su one uvek aktuelne. Znači, to jeste jedna vrsta i snaga filozofije. Naravno, druga strana filozofije jeste da možemo da je shvatimo onako na naš način, autohtoni, autentično. Ono što bih htela da kažem, složila bi se sa svim sagovornicama što su govorili. Znači, sa jedne strane imamo savršenstvo Božije, a sa druge strane imamo nesavršenstvo nas smrtnih bića, i to jeste upravo možda ključni odnos između čoveka i Boga, jer kao što su rekli prethodnici, Gospod nas sve poziva da dostignemo njegovo savršenstvo. U Bibliji imamo onaj citat, ja mislim, ne znam, u Evanđelju, gde se kaže budite savršeni kao što je Otac vas savršen. Još bih samo rekla par reči što se tiče Ničeja. Daniel je spomenuo volju za moć, jeste, tako je. Niče spada u voluntariste, u voluntarističku filozofiju, naravno, on je bio pod jako velikim uticajem Schopenhauera, gde je naravno i Schopenhauer bio voluntarista. Ono što je bitno za njih jeste da oni ističu volju. Znači, volja je taj centralni metafizički pojam njihove filozofije. Znači, čoveka posmatramo prvenstveno kroz volju za moć. Daniel je to lepo rekao kad je rekao, i Niče to isto kaže, znači da čovek uvek nešto želi. Proklestvo je volja za moć, jer nama kad dostignemo jedan stupanj nikad nije dovoljno, uvek želimo više i više i više. To jeste možda ta naša unutrašnja nutrina, i to je jedna naša imanencija samim tim i da tragamo sa onim savršenstvom koji jeste Gospod. Zatim bi se samo nadovezala i rekla da Niče je isto nagovestio nihilizam. On kaže da čovek više ne traži istinu, smisao svog postojanja kroz Božije postojanje i istinu. Znači, gde sada tražiti to svoje postojanje, u okviru čega, u okviru koga čovek treba da gradi svoj odnos, jer znamo da je odnos prema Bogu nešto što je najprimarnije. Eto, ja bih samo toliko. Hvala. A ja bih samo se nadovezao, pa onda je Niče ubio Boga u sebi. I
upravo iz ovog konteksta ta želja za moći, znači da oni nije bio u nekoj iskrenoj komunikaciji sa Bogom, nego analizirao je druge ljude, ova priča o svedocima, snage, slabosti i tako dalje. I ono što još potvrđuje da stvarno filozofija religije je nešto što, neću to kažem da ne postoji, ali jednostavno to niko ne može, da kažem, objasniti na takav, u stvari to se ne može objasniti. Mislim da to, da je to ipak jedna, da su to samo pokušaj ljudi da kažu filozofija, ona u suštini ne postoji. Može se samo govoriti o sociologiji religije u smislu zajednice, ali te suštine to dosta teško. Samo da se nadovežem na kratko, Niče, vi ste rekli da je Niče ubio sam u sebi Boga. Naravno, celo njegovo literalno delo, ako pratite njegovu filozofiju, on uvek govori o Gospodu. Znači, uvek govori o Bogu. To samo pokazuje da on isto pa je bez Boga nije mogao. Da čovek isto u sebi i ne može da ubije Boga. Kao što je rekao i otac Sava lepo, Gospod je uvek tu, blizu nas. Da li je on metar od nas, dva metra, da li je on u kojoj veličini je prisutan, kakav je to odnos naš prema Gospodu, da li je on zaista intenzivan ili nije intenzivna, to je zaista sada drugo pitanje. Međutim, ako posmatramo Ničevu filozofiju, ona jeste zaista bazirana i možemo reći da je on najviše govorio o moralu, da je najviše govorio o hrišćanskom moralu i da je najviše govorio o Bogu. Znači, opet, čovek, bez obzira kako god definisali, dokle god postoji čovek, postojaće i Bog. Znači, to je jedno pitanje najelementarnije. Znači, čoveku je uvek imanentna potreba sa transcendencijom. Bez obzira da li mi njega nazivali Gospodom Isusom, da li verovali u hrišćanstvo, da li verovali u islam, da li verovali kao nekada u više bogova, da li verovali u više bogova, znači, ali transcendencija i Gospod je uvek nešto što je imanentno čoveku i on će uvek govoriti o tome. Profesorka je o tome lepo govorila, da ne postoji čovek koji ne veruje. Mi verujemo uvek u nešto, da li će to biti Gospod ili da li će to biti neki naš nešto u obliku materijalnih stvari, naš novi automobil, to je sada već drugo pitanje. Međutim, sama potreba za verom, sama potreba za objašnjavanjem svog postojanja, odakle sam, kuda idem, šta treba da radim, znači cela ta naša vertikala jeste neka vrsta transcendencije, jesu vrednosti bez koje čovek ne može. Vidimo da i Niče kroz celu svoju filozofiju uvek povlačio postojanje Boga. Znači, njemu je Bog, Gospod, uvek bio donekle blizu. Sada je taj njihov odnos, znači čovek, Ničea i Gospoda, bio dramatičan, što jeste, ali opet je on bio u odnosu sa Gospodom. Znači, da li se mi rvali sa Gospodom ili ne, ili naravno s njim imali jedan harmoničan odnos, jedan sklad odnos, to zavisi od nas kao ličnosti. Da li ga negirali ili da li postali vernici, išli njegovim putem hrišćanskim, ali mi bez Gospoda definitivno naš život se ne može odvijati. Da li imamo pozitivan odnos s njim ili imamo negativan odnos, to jeste afirmativan ili odričan, ali Gospod je uvek tu. Tako je, Daliborka. Evo, i sa aspekta sociologije religije istraživanja su pokazala da ateisti imaju jako dobro sliku o Bogu, s tim što je slika o Bogu negativna i zato su oni s njim u sukobu, ali vernici bi trebalo da imaju pozitivnu sliku o Bogu, što znači Bog koji ih voli i koga oni vole. Ta privlačna snaga koja je između čoveka i Boga. Ja bih ovde samo još tu volju za moć preformulisala u, evo, jedan antropolog, Bojan Jovanović, je napisao knjigu Agresija i kultura u odnosu na Freuda i kultura i nelagodnost u kulturi, gde je on životnu energiju nazvao agresija. Da, i ovo što je Niče govorio o slabim ljudima, kako ne treba imati sažaljenje, nego jednostavno im ne pomagati, u tom kontekstu da čovek kada ima životnu energiju, on je okrenut prema životu, a oni koji je nemaju, oni polako umiru i odustaju od života. Tako da ta volja za moć bi se mogla preformulisati volja za životom, da budeš čovek jak, kao što je tvoj Bog jak.
jer u tom našem zajedništvu s Bogom, ako je Bog s nama, ko će protiv nas? Dakle, mi se identifikujemo s Bogom i mi sebe onda doživljavamo ne kao male, nego kao velike. I to je taj mehanizam odbrane, identifikacija, gde nas privlači, a ne odbija. I mi nismo u rivalskom odnosu s Bogom, pa da sad mi budemo bogovi, da naša moć bude veća od njegova, nego kao roditelji dete. U tom odnosu čovek, kada je realan, onda razume da Bog nije protiv njega, niti on protiv Boga, već u zajedništvu. Tam, želiš li? A, Milenko, izvoli. Pre više godina zaboravio sam i gde, pronašao sam jednu kratku poemu, nosi naslov Samo Bog i ja. Ne znam ko je autor, ali želeo bih da pročitam, ako mi dozvolite, ima samo tri strofe. Posmatram ovu pesmu kao poemu koja stoji u potpunoj suprotnosti onome što je Nietzsche kazao u onom citatu što je Daliborka na početku pročitala. I evo kako glasi. Ponekad zatvorim vrata celom svetu i idem sam u onaj najskrovitiji kutak gde postoji samo Bog i ja. Tada zajedno posmatramo moje tajne postupke, greške i mala licemerstva. Oslobađam se svih pretvaranja, svih okova i ćutim pred svojom dvoličnošću. Mi gledamo, samo Bog i ja, u moje srce. I mada se grčim, gledamo u njegovu dubinu. I mada drhtim postiđen onim što pronalazimo, u dubini duše osjećam neku bolnu radost. I dok mi je često teško da izdržim Božji pogled koji ponire u mene, osjećam se jačim zahvaljujući njegovom oku. Čini mi se da je moja nagost pokrivena novom odećom koja mi lepo stoji. Kad se zatim osmelim da krenem, pođem odeven u iskrenost. Dar što mi ga je Bog u tajnosti dao. Divna, divna pesma o devenu iskrenosti. Tamara, želiš li ti da te čujemo? A ja bih se osvrnula na ovaj 20. vek i na poljuljano hrišćanstvo. I na te voluntariste koji su iskoristili svoju slobodu volje da pokušaju da nađu neki samostalni put, da se nekako samostale od tog Boga, da provere da li oni mogu bez njega. I nažalost, u skladu sa onim zakonom koji je Bog otkrio u Svetom pismu kad je rekao što čovek poseje, to će i požnjeti, možemo, evo, danas čini mi se da mi u velikoj meri žanjemo to seme neverstva koje je posejano u 20. veku, to seme sumnje koje je danas poljuljalo sve vrednosti u ovom društvu i maltene dovelo čovekovu egzistenciju u pitanje. I nekako, evo vidimo, znači, ta volja je bila, znači, tako iskorišćena za to da se čovek odupre Bogu, ali šta kad ljudi vide da su pogrešili nekako? Vidimo da taj put nije doneo čovečanstvu ništa dobro. Koliko god mi pokušavali večeras da sagledamo Nietzschea iz jednog pozitivnog svetla, vidimo da oni koji su ga sledili nisu baš neke pozitivne vrednosti sledili. Mislim, znamo da je on postao ideolog nacizma i da su, krenuši od njegovih ideja, ljudi bili nadahnuti na mnoga zla. I ne mogu nikako da kažem da ovo ne treba pomagati slabima ni u direktnoj suprotnosti sa hrišćanstvom. Jasno. I sve mi je to podsjetilo na jedan isto jako lep citat sam čula ove nedelje i morala sam da ga zapišem i nekako mi se baš ovako uklapa u ovo o čemu mi govorimo večeras. To je vladika Nikolaj rekao. Rekao je: grešili smo i ispaštamo. Uvredili smo Gospoda Boga, kažnjeni smo. Okaljali smo se svakim nevaljalstvom, oprali smo se krvlju i suzama. Pogazili smo sve što je bilo sveto, zato smo pogaženi.
Znači, mi imamo tu slobodnu volju, neki put izaberemo da idemo svojim putem, onda vidimo da je to loše i Niče je i sam video da je loše, ali nije se pokajao, nije se vratio, nego je rekao ja sam krenuo svojim putem i ja moram tim da putem da nastavim iako on nije dobar. Ja mislim da je pokajanje dobar put za čoveka, da to nije ništa strašno, da to nije poraz, da je hrišćanstvo religija pokajanja i da nije dovoljno, naglašen značaj pokajanja. Možda se ljudi zbog toga toliko i plaše te slobode i svoje slobodne volje. Jer šta kad nas sloboda povede nekim lošim putem. Nekako nismo svesni da imamo i tu mogućnost da se vratimo kad pogrešimo. I htjela bih još nešto da kažem samo, pošto se ove nedelje desilo nešto meni jako zanimljivo, da su jednog čoveka proglasili za ikonu slobodnog izbora. Znate na koga mislim, na Novaka. Ne verujem da se on baš obradovao što su ga proglasili za tu ikonu, mislim to je veliki teret, ali je očigledno da se sad svet jako odupire toj slobodnoj volji. Znači ponovo smo došli u tu situaciju da svet kaže ne može slobodna volja. Znači nekako je sad ponovo ljudi pokušavaju da nametnu neke stege i da zabrane to slobodu izbora. Pa sad vidjet ćemo kako će ta borba da se završi. Da. Željko, ti si gradonačelnik slobode. Na svim konferencijama pišeš o slobodi, savesti i izbora. Izvoli. Pa ja volim da pričam o tome zato što je to zaista suština. Sve se bazira na tome da je Bog rođenjem svakog čoveka, znači svaki čovek svojim rođenjem ima pravo na slobodu. Drugim rečima, to je nešto što mu niko ne može oduzeti, niti država, niti bilo ko, koji pojedinac ničim mu to ne može oduzeti, nikakvim dekretom, nikakvim zakonom. Drugim rečima, može država da donese kakve god hoće zakone, bilo koja država, da proglasi bilo šta. Ona nikada ne može čoveku uzeti taj izbor. Tu slobodu, drugim rečima, čovek će je uvek imati, dakle, sloboda misli, savesti, veroispovesti, nešto suštinski bitno, bez čega čovek nije čovek, jednostavno. Šta smo mi onda? Ako nemamo to, onda smo mi automati, šta smo mi u stvari? Drugim rečima, nema država pravo da se meša u tu sferu. Dakle, nema ni crkva pravo da se meša u tu sferu. Nema ni jedna organizacija, bilo koja na ovom svetu, pravo da se meša. Zašto? Odnos pojedinca i Boga je toliko ličan da niko nema pravo da se meša. Dakle, država, crkva, neka druga organizacija nema pravo. Drugim rečima, to je, da kažem, nešto što je toliko bitno, toliko važno. Biblija bi to rekla sveto. Dakle, odnos koji nema pravo niko da ulazi u tu sferu. Mislim da je to toliko suštinski važno da to nema greške ako se stalno ponavlja i stalno se govori o tim stvarima. Treba govoriti o tom. Da, čovek ima pravo i da na drugačiji način postavi neke svoje vrednosti, kao što je i Niče pokušao da prebranduje vrednosti, ali neki način on nema silu da to učini. Odnosno, Bog je taj koji je tvorac i po tome se i vidi da je istina apsolutna i da je zaista Bog tvorac tih vrednosti, što čovek, evo i to istorijsko iskustvo nas uči, zaista nema moć da postavi vrednosti drugačijim od onih kako ih je Bog postavio i već zaista ishod toga može biti upravo to što je Niče i predvideo da će ga njegove strasti nadvladati. Dakle, jednostavno čovek ne može da... Dakle, njegova sloboda postoji, ali sloboda izbora. Znači, ne sloboda da stvori drugačije i sve drugačije vrednosti od onih kako ih je Bog zamislio,
I naravno ne treba zbog toga da žalimo, zato što je Bog dobar, savršeno pravedan, savršeno dobar i njegove misli za čoveka su dobre i njegov plan za čoveka je dobar i čovek ima slobodu da to prihvati ili da ne prihvati. A da stvori neki alternativan sistem vrednosti, on jednostavno nema moć da to učini. Da. Pa eto, i pokajanje dolazi iz slobode. Može da izabere i da bude zarobljen, to jest da svoju slobodu preda nekom drugom, a i da je uzme u svoje ruke, da on bude odgovoran za to šta mu se dešava i šta god da mu se desi opet, kao što imamo apostola Jovana, koji je istinu zastupao i vrednosti kojima je kritikovao i to mu je došlo glave. Ali on nije odustao od toga, kao i ona trojica mladića koji su takođe bili zarobljeni, ali su vrednost slobode uzeli za sebe. Hteli su da budu slobodni i bili su. Tako, svako je makar u tome slobodan. Daniel, izvoli. Samo da kažem dve stvari, jedna je za Đokovića, a jedna za Niča. Prvo, ja moram da kažem da dok sam ga, moj profesor ga je jako voleo i možda je to negativni ili šta da kažem, onda sam predodređen ili kako da kažem još, da čitam njegove tekstove koje znam da su u suštini napisani nekvalitetno, jer i svi znamo da je te knjige pisao, da kažemo knjigu Zaratustra, je pisao dosta brzo i nije čak imao ni vremena da iskoriguje i tako dalje. Ali kada čitamo to, moramo, ako smo pošteni, da kažemo da je on puno razmišljao o suštini čoveka. I zato bih želeo da ipak kažem, evo da navedem jedan njegov primer, kada govorimo o volji i moći, navodim njegov tekst. Onaj ko ne može sprovesti svoje najbolje odluke u delo, ko ne može sam sebi zapovedati, živeće život u kome će mu drugi zapovedati, to je priroda živih bića. E sada, mi možemo da se okrenemo i kako god hoćemo i kažemo Niče je promašio. Ja razumem i ja sam rekao i moj stav je bio da je volja moći iluzija za jednog smrtnika. Jer ajde kažemo do 20, do 25, do 30 godina nekako još ideš onako uzbrdo, a posle toga hteo i ne hteo, ide se nekako nizbrdo. I kada dođete u moje godine, vidjet ćete. Nije to ista stvar. Dakle, nemamo fizičke, mentalne, koje god hoćeš, duhovne sposobnosti koje će nam omogućiti da budemo stvarno među onima koji će stalno ići gore. I sva sreća je da nam Bog daje silu u svakom dobu da budemo nalik na Isusa Hrista ukoliko ga posmatramo. Ali je činjenica da je on izvesne stvari tako dobro opisao da mogu da kažem, iako nije bio po treningu, po, kako da kažemo, studijama. On nije bio baš filozof, on je bio manje više, kako bi ja to rekao, bavio se filologijom, bavio se, kako bismo mi to rekli, stručnjak je bio za tekstove, stručnjak za tekstove. E, to volim da čitam kod njega. Razumete, kada vidite čoveka, kada piše da je jako dobro strukturisan i kada vam objasni on jedan tekst, moram da priznam da objašnjava kako valja. S tim što hoću da kažem, baš kada govorimo o moći volje, po mome mišljenju i tu se je prevario. Jer kada se kaže, i to je tačno što je rekao, ali je činjenica da čovek nema dovoljno volje da uspe u svim dobrim odlukama koje može da donese. Nema.
jer i mi smo grešni, i mi smo nesavršeni. I zato nam je potrebna božanska sila da donosimo dobre odluke. Da nemamo tu Božju silu, onda bismo mogli reći da čovek može da ostvari sam svoje spasenje. Od toga nema ništa, jer čovek dobije spasenje na dar. I da kažem ovako, citat iz 1. Korinćanima 15. glave, 57. stih, a Bogu hvala koji nam dade pobedu kroz Gospoda našega Isusa Hrista. Dakle, pobeda je dar. Bog to daje. Mi nemamo silu. Apostol Pavle je rekao, teško meni, ja, jadan čovek, ko će me osloboditi od sile greha koji je u meni? I onda odmah posle toga sledeći stih kaže hvala Bogu koji mi dade pobedu. Dakle, prva stvar je to. Druga stvar bih nešto hteo da kažem što se tiče Đokovića. Ja sam došao do zaključka kada sam pisao moje radove iz verske slobode da je jako pametno da u jednom društvu religija i politika budu odvojene. Kada vi stavite u jedan blender religiju i politiku, na kraju dobijete samo politiku. To je činjenica. To nema drugog objašnjenja. Jer onda religijski ljudi koji se mešaju u politiku prestaju da govore o religijskim vrednostima i imaju i jezik i ponašanje i sve što god hoćete političkih lidera. Posmatrajući Đokovića, ja sam razumeo isto tako da ako vi pomešate zdravlje i politiku, a tu je u koroni to toliko očigledno, ako sve to zajedno pomešate, na kraju nećete dobiti zdravlje, dobit ćete politiku. I posmatrajte Đokovića, možete doći do zaključka da su se puno odluka donele po njegovom pitanju iz političkih razloga i ne iz želje da se zdravlje zaštiti svih. E zato ja kažem, ja bih predložio svima, ukoliko su ljudi zdravstveni stručnjaci, neka ih Bog blagoslovi i neka se bave zdravljem koliko god hoće. Ako su, da kažemo, religijski stručnjaci, neka bude tako. Ja sam bio nekako u nezgodnoj situaciji kada sam u Čikagu posmatrao političke događaje u Sjedinjenim Američkim Državama. I posebno kada je jedan čovek koji se zvao Mike Huckabee postao kandidat za predsednika, koji je bio pastor, protestantski pastor. Ja kažem, stavlja me u konfuziju. Ne znam kako da se izrazim. Ako si političar, budi političar. Ako si religijski vođa, prestani da budeš vođa ukoliko hoćeš da se baviš politikom. I onda se posveti, jer u politici ti gradiš ovo zemaljsko carstvo, ovo zemaljske vrednosti. Kad si religijski vođa, onda si vezan za zidanje božanskog carstva. E to bi bilo mnogo pametnije nego da mešamo, kako da kažemo, opuse. Zdravlje je jako dobra stvar. I u tome se slažem sa Željkom. Jako je pametno ukoliko bismo pustili zdravstvene stručnjake da nam kažu kako ćemo sačuvati naše zdravlje u najboljem stanju, a ne da računamo na političare da nam bilo šta objašnjavaju kako ćemo zdravo živeti. Kad volja za moć najviše živi u politici, vidiš da gde se ukotila. E tako je, upravo. A kod Đokovića je volja za samokontrolom. Potpuno je ovladao samokontrolom i svojom slobodom upravljanja svojim telom i jeste on moćan čovjek za sebe i ima pravo da